Pozdrav ljudi, ja vas Randy Gaming i kao što vidite ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje. Znači, ja sam obrisao dosta klipova i odlučio sam da počnem sve iz početka zato što su bili lošeg zvuka. Idemo sada da uzmem nekog ova drveta, znači, danas je opuštena tema ljudi, krećemo sa novim serijalom na kanalu, znači drugi serijal na kanalu. Ok, sada ću malo da prikupimo drveta, da vidimo da li možemo naći ovce. Ovce bi bilo super u prvoj epizodi. I ovo je nešto povoljno. Znači, pogledao sam na tu igru. Yes, motherfucker, score. Znači, odmah smo našli ovce. Što je super. Idemo sada napraviti creating range. Stavit ćemo tu. Napravit ćemo ovako sticks. Napravit ćemo wooden eggs, to ćemo wooden pickaxe i wooden eggs i morat ćemo da napravimo jedan arch da bi mogli da ubijemo ove ovce. Da li imaju tu 3 ovce? Evo ovdje se zabilo drvo. Eto, uzeli smo i još jedno. Ok, uzeli smo, super. Ok, samo da vidimo nešto. Ok, sorry, nešto se pojavilo. Uzeli sam malo ćemo pokopati samo nekako da nađemo kamenčića i poslije ćemo gledati ima li hrane ovdje se, je li povoljno mjesto. Ako bude to će biti super. Da bude tu ima krava, znači ovdje ima dosta drveta, znači to sam primijetio i to je super. Znači imamo drva da pravimo kući i tako to. Ok, sakupit ćemo još malo. Sakupit ćemo 15 komada da bi mogli kako se zove, da napravimo pećnicu. Ok, sada ćemo to napraviti. Ova ćemo skopati. 15 komada, to je dovoljno. Sada napravimo tu gore. Idemo sada, prvo ćemo napraviti pećnicu i napravit ćemo ono što imamo za sad dijelimo. I idemo sad napraviti još stikova. 8 bit će dovoljno. Napravit ćemo hram. Sad idemo da to. I napravit ćemo jednu sikiricu. Tako. I napravit ćemo ostao nam jedan kamen za lopote. Ok, samo ovo malo da rasporedimo. Sipamo tu. Ovdje. Tu hranu ovdje. Ovo gore. Tu. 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 I tu. Ovo ćemo pokupiti. Idemo ovo zapečatiti i sve tu. Idemo sada da vidimo kako je ovo mjesto, da li ima krava. Krave bi bile isto super da ih nađemo. Sada daju dosta mjesa ili prasiće. Ovo mjesto je baš fino. Sviđa mi se svijet koji smo napravili. Ok, imamo ovdje uglja. Idemo da skopati. Evo ugalj. Znači daje nam dosta eksperijensa. Idemo skopati ugalj. Ovako. Ne znam da li sam pričao, ja i moj brat smo, kako se zove, izmislili smo skoro sve epizode, znači ostali su samo 4, zato što su bili loši zvuk i sve to, i ja mislim da se sada popravio, ne znam, nećemo sve, evo, 16, 17 komada, samo bit će dovoljno, evo ga na novi vlog u Minecraft 1.8, jedan verziju 1.8, ne znam, ne daje od ovoga mjesta, sad naći kako se zove plan, znači baš puno mjesto,
grana koju mogu da gradim. Bacio se svor. Idemo peti ove 3 jagnjetine. Evo sada pokuvati nama. Ako ne budem, ako nema ni tamo hrane, onda ćemo vamo nećemo ići, zato što je super mjesto. Ja mislim da bolje mogu naći. Vam vode, onda ćemo jesti samo hljeba. Kakve veze imam. Hier je super mjesto, jako mi se sviđa. I neću idem na odlučio sam na neću. Znači samo čankovi. Super. Odlučio sam neću ići. Onda ćemo se kupiti sice. Znači idem uzeti ruku. Evo sada sakupljati ovako sice da bi mogu da hranimo farmu. A za krave i to će svinje i nešto će da se snaći. Ovo je baš fino mjesto. Znači sica ima dosta. Znači gledajte tamo kako ima raznih drva i baš je super. Znači ovdje se postavimo. Koliko nam sica, 26, super. Idemo sada vamo. 6 minuta sam ok, imam. Počeo sam da gradim. Morat ćemo se ovdje ćemo most da pregradimo, zato što je vamo šuma. To će biti baš ekstra. Super će izgledati od sice. Idemo malo skupiti ove drveta. Ok, aščina. Dobro, pošto smo prvi put sa sekirom, dobije se kada uzimamo sa lukom i sekirom. Ok, idemo sada ovdje. Evo ga, super. Samo da vidimo. Je li ovo neki kij? Nije. Ok. Da vidimo samo ljudi pola. Ja počnem da gladim. Što sam htio bio šanaruka. Ima tu kabelstone. Ovako, uzet ćemo na malo. Da bi mogu da napravimo hul. Bit će ovo dovoljno. I tu ugar, nije ugar program. Samo postavit ćemo ovdje i imamo dovoljno stikova i tako i napravili smo. Idemo sada ovdje, još malo samo ovo samo malo da očistimo toga i sada idemo da zasadimo ove sice zato što smo jako gladni i nadam se da će to uskoro roditi. Pa ajde još jedna ovdje. Ok, to. Ovdje ćemo i sad zasadimo ovako. Tu. Znači, možda nije baš dobar komentari, ali nema veze. Idemo sad tu i palim nekoliko komada, koje ćemo sad odmah. 4 komada i 4, palim još jedan. Htio sam da vidimo da li ćemo jedan. Idemo sada posaditi. Što imamo drva, imamo oko 6 i više. Idemo sada malo tu i samo to proširiti. Uzet ćemo gore 2. Imamo malu kućicu. Neće biti puno velika, samo da možemo prvu noć pomoćiti.
ja mislim da će biti dovoljno ovako. Ovako. Stavit ćemo ovdje i ovdje. Dobro, nije neka kuća, ali nema veze. Stavit ćemo ove osnovne stvari. Pesmicu. I stavit ćemo ovo. I zemljeno praktičnije. Evo ga. Znači, odmah smo zanijeli. Ali nema veze. Stavit ćemo ga ovdje. Uzet ćemo ovo. I napravit ćemo stikova. Od stikova tu i tu. 16 komada bit će dovoljno. Tu. I imamo i brojku za vrata. Tu. I krevet sam vidimo. Ovako. I bunu. Evo ga bilo. Krevet ćemo staviti ovdje. Jer tako spavati. Dobro, nećemo spavati.